Pozdrav ljudi čudovišta, dobrodošli u moj novi video. I ljudi, u ovom klipu radimo nešto specijalno, a to je da otvaramo 61 Brawl Box, 7 Big Boxa i to nije sve, otvaramo i jedan Mega Box, tako da ja mislim da je ovo najveće otvaranje koje smo imali ikada na kanalu. Inače, izvinjam se što klip nisam izbacio nekih 10 dana, ali za to vreme sam skupljao sve ovo i sad ću sve to da otvorim, tako da da, prvo ćemo da krenemo od Brawl Boxa koji je free u shopu, tako da ne duži mnogo. Ok, ništa specijalno i dva tiketa nije loše. I dole ćemo da kupimo naravno powerpoints za Genea, pošto smo njega dobili u prošloj epizodi, tako da obavezno pogledajte to ako niste, ili je brutalna epizoda. Inače da, samo da vam pokažem da nemam ni Karla još, tako da da, možda dobijemo nekog od novih brawlera odavde. Idemo na otvaranje, neću mnogo da dužim, pa da krenemo naravno. Ljudi, ne, iz prvog Brawl Boxa! Tara, ne ljudi, da li ste vidjeli ovo? Znači, ovo nije namješteno, ljudi, iz prvog Brawl Boxa Tara. Ljudi, ja ne verujem. Znači, ljudi, ja ne verujem, iz prvog Brawl Boxa, o 63, ja dobijem Taru. Ne, ne, zezaj. Znači, Taru sam dobio iz prvog Brawl Boxa, ljudi, ne verujem i dalje. Znači, bukvalno, ne verujem, iskreno, samo ću to da kažem. Čudno. Idemo dalje. Možda dobijemo i Mortisa na kraju. A plus imamo još 60 boksa i ja sam na prvom dobio Taru, znači ne verujem. Inače da, zaboravio sam da napišem poz YouTube, tako da sada ću da napišem poz za JT. Naravno, ostanite na kraju klipa, ću pozdraviti ceo klan, to jest svi koji ste u klubu ili klanu. Ja ću da kažem klan, pošto tako sam navio kada kažem. Idemo dalje. Znači, iz prvog boksa koje sam spremio od svih ovih, ja dobijem Taru. Ljudi, ja ne verujem, znači, bukvalno toliko imam osjećaj da ono, ne verujem. 5 gema, ekstra. Ok, rejectovat ću, sorry. Pošto moramo sad otvaramo, da ne gubim vreme toliko. Ok, ništa specijalno ovom. Jedan tiket. Znači, Taru, ljudi, u prošlom klipu dobijem Genea. Znači, Genea, evo ga ovde. Pošto klip izašao pre 10 dana, tako da sam njega dobio. I onda sad na 10. mnaku, skoro 11. i sad dobijem Taru i dalje ne verujem. Znači, ljudi, ono, bukvalno koja sreća. Ok, to je to. Par points za ovo, kako se zove. Za Dynamika. Njega hoću da bredem, to više. Ok, ništa specijalno. Idemo dalje. Ništa. Ok, dobro. Bolt, nije loše, Tara, to je to, 15 pojnica za Taru iz jednog česta, ekstra, falim još 5 za level 2. Okej. Ajmo Karla, ajmo Karla, ljudi. Karla, za bossom. Okej, rejectovat ću i njega, sorry. Ništa spe... sad mogu i Genea da bredem. Okej, aj, na kraju ćemo njega. Okej, ništa specijalno. 8 gema, wow ljudi. Znači, ovaj klip je brutalan. Toliko me hoće u ovom klipu da ne znam. Znači, ostavite like i obavezno šerite ovaj klip. Znači, koja sreća, ja ne verujem i dalje. Znači, od svih Brawl Boxova ja u prvom dobijem Taru. I dalje mi to nije jasno, ali dobro. Okej, dobro, nije loše. Još 44, bukvalno mišće da mi crkne koliko puta kliknem, koliko puta ono kliknem na levi klik. Ok, 600 points imam za L Primo, ljudi. A ne igram koliko L Primo, tako da zato i imam toliko. Ok, još za Taru, palim još jedan, mislim, za level 2 za Taru. Jedan tiket, nije loše, i 8 za Genea, to je to. Ok, nije loše, već 5 minuta otvaram boksove, ljudi. Znači, ovaj klip će samo da bude otvaranje boksova i možda 2 game odigramo da isprobamo Taru. 50 coinca, i to najviše volim. 50 coinca iz jednog boksa, to mi je nešto najbolje. Ok, dobro, nije loše. Inače, naravno, pogledajte jedan od starih klipova, kako se zove, beše klip, stvari koje niste znali o Brawl Starsu, ako niste pogledali, ali tad sam bio ono početnik, bukvalno imao sam 1000 trofeja i bile su neke glupe stvari koje svi znaju, ali jedna stvar, to je posljednja u tom klipu, verovatno nju niste znali, tako da da. Ok, ništa specijalno.
to, to ljudi, i Karl, i Karl, to je to ljudi, znači dva bravera u jednom klipu, znači i Karl, i Tara ljudi, i dalje ne vjerujem, znači i dalje ne vjerujem, ajmo prvo Taru, prvo Taru šta, ok idemo dalje, ne znam šta sam htio da kažem. Znači kakav klip ljudi, ja ne znam, ovo je neka sreća bila velika. Dobro, Karla sam i očekivao, znate, ono super erije, ali Taru već nisam. Tako da, da, to je vrlo čudno. Okej, ništa special, što bi ja rekao, to samo pričao, ne znam zašto. Okej, još malo pa buva mogu da podignem na sljedeći level, to ću i da uradim kad to je to, još za Taru. Biće mi, mislim, treći level, ako imam dovoljno, nisam siguran. Okej, ništa specijalno, još Tara, powerpointsa. Još 20 boksa ljudi, ja sam se već umorio od ovog levog klika, 70 coins iz običnog boksa, to je ekstra. Okej, ništa specijalno. Okej, no. Još Gene-a, to jest. Okej, ništa, još Bua. 5 gema ekstra ljudi, inače ja skupljam, imam 273 gema, neki od vas su me pitali kako imam toliko gema, e pa to je zato što ja od kad igram Brawl Stars nisam ni jedan gem potrošio, tako da da, ako to niste znali, sad znate, evo neko mislim da se javio, a ne nije niko, neki lik izašao iz klana i ušao, naravno uđite u klan, zove se Life Army, ako već niste, to je to i 200 double tokena, to obožam, to je bukvalno još dve kutije free. Okej, ništa specijalno. Još 3 gema, nice. Inače ja skupljam za Krau-a, onaj zlatan skin od 300 gema. Naravno da još nemam Krau-a, ali kad ga dobijem bit ću spreman da kupim taj skin. Ja od kad igram nisam nijedan skin kupio, tako da ono, nisam htio da ga kupim jednostavno, samo sam štekao. Veliki pozdrav za Krau mena, ali rejectovat ću. Okej, ništa specijalno, Tara, okej. Dobro, nije loše. 3 gema. Inače, isto bih htio da dobijem Krau-a i ovo kako se zove Mortisa, ali više bih htio Krau-a, nekako mi je zanimljiv, nemam pojma. Ovaj kako se zove Mortis je dosta težak za igru, jednom sam ga probao, ali ne na mom akaunt, imate taj klip, neko od vas mi je dao akaunt. Tako da ako želite da mi date akaunt, ti slobodno možete mi pišite dole u komentarima, naravno i stavite like ako niste. Ok, 10 Karla, mogu sada ga upgradeujem. Inače, Karl nije mi nešto iskreno, ono, stalno sam igrao protiv njega u showdownu i nije nešto specijalno, ono, ubijem ga više puta nego što on mene ubije. Ali vjerojatno je dobar kad je malo veći level, tako da da. Inače, da, isto pišite mi šta vi mislite o Karlu, jer ono, nemam pojma. Meni je onako, meni je srednje, nije ni loš, nije ni toliko dobar. Sada Big Box i Mega Box, znači glavno za kraj, 54 coins, 22 par points za Bua, još malo pa mogu da ga upgradeujem, 30 za Rikoa, ne znaš, imam 832 za Rikoa, vidite koji sam ja pay to win igrač. Šalim se, nisam dinara dao za Brawl Stars, jer ono zašto bi dao. Realno nije tako, nije taj tip igrice da bi uplaćivo ili bilo šta, ne znam sad kako je vama, ali pišite mi vaše mišljenje naravno u komentarima. 4 tiketa, ljudi, to je to ekstra. Ne može bolje, bukvalno. 3 tiketa, znači 7 tiketa iz 2 boksa, što je ekstra. Još 3 tiketa, ljudi, znači dobio sam 4 pa 3 pa 3. Znači 10 tiketa iz 3 boksa, ljudi. 74 coinsa, Karl i još stare, to je power points za Taru. Ajmo i posljednji. Okej, i jedan tiket, dobro, nije loše. I sad idemo ljudi na glavnu stvar, na glavnu mega box, ljudi, jel ste spremni, jel? Zato što ja nisam, šta, ne znam šta pričam. Okej, idemo, znači ovo mi je prvi mega box koji otvaram ono ikada, znači prvi. Tako da ljudi, neću da dužim, idemo odmah da ga otvorimo. Okej, 299 coinsa. Poco. 19 power points za Taru, 25 za Darlija, 29 za Dynamika, 49 za Karla i posljednja stvar, 2 tiketa, okej ljudi,
To nije loše, nije toliko loše, zato što Dynamite igram Tara, ono malo mi je, mali mi je level, pošto sam je sad dobio, tako da nju ću, mogu, nju ću moći da upgradeujem i Karla, tako da to nije loše. Ljudi, da, ok, da imam da mogu još ja, ne. Ne znam koji mod odigram koji je dobar za Tara. Ajmo jedan solo showdown, pošto ono, zašto da ne. Inače sad malo ranije snijem klip, tako da vjerovatno se niko od vas zato nije javio u klanu, zato što ono je... Nisam ni najavio da ću da snima, a plus ni... Au, ova mapa nije dobra sa Tarom. Jao, nisam je ni upgradeovao, ljudi. Au, a sam booster. Nisam ni upgradeovao, imam dovoljno za level 3. Nemojte da mi hejtujete, sorry. Ili za level 12 sigurno. Možda imam i za 3. Ok, mali damage radi, zato što mi je level 1. U stvari, ono, 1300 damage, nije loše. Ova mapa nije za Taru, zato što ovdje više za nekog... čempiona, recimo Bula ili Darlija, zato što ono, imate dosta trave, tako da možete da mu se prišunjate iza leđa. Ne, a ubite me Karlo ovaj. Inače, ovo mi nije prvi put da igram Taru, zato što mi je neko od vas dao account, kao što sam rekao, pa sam je već i ranije probao, ali ovo je prvi put na mom main accountu, logično, zato što sam je dobio sad. Ne, vestovo sam ubio, sorry. Ne znam zašto sam rekao sorry, da, ubili su me. Dobro, peti sam, jeste loše, ali da. Zaboravio sam da je upgradeujem. 5 trofeja, ekstra. Mislim, dobro, prvi mi rank pa zato. Idemo da je upgradeujemo odmah, ljudi. Ne znam zašto sam to zaboravio da uradim. Ok, ne da se selektuješ. Nego upgrade. Ok, plus 19 damage-a, nije loše. Plus 19 i 160 health-a. Na četvrti nemam, fali mi jedna kartica, čudno. Okay, da vidim, samo da vidim da li imam nešto u shopu da uradim, to jest da otvorim, nemam ništa. Idemo dalje da upgradeujemo i Karla. Ok, on mi je level 4. Ajde, još jednom ću da odigram Taru, pa ćemo onda Karla da isprobamo. Naravno, pišite mi mišljenje u komentarima kakva je Tara i kakav je Karl, pošto mi onako nije loš Karl. Ali nema neki velik damage, kako sam vidio ono, kako ljudi igraju. Tako da ne znam, pišite mi mišljenje naravno. Inače, ovo mi je drugi Mythic Brawler, znači u prošlom klipu sam dobio Gene, a sad sam dobio Taru i Karla, znači 3 Brawlera u 2 klipa. Ekstra. A stvarno ovu Taru uopšte nisam očekivao iz prvog Brawl Boxa da dobijem, znači ja sam očekivao ono Karla, jer super rare je, ono imate veće šanse kad je neki Brawler super rare. I bukvalno dobio sam ga ono, dobio sam je ono neočekivano skroz. Potpuno. Ok, dosta je jako ona. A i zanimljiv je Brawler, iskreno. A umogu sam da ubijem. Ne, a da, i zato ovu mapu ne volim. Zato što nije za ovakve Brawlere, više je za Bua i Darlija, kao što sam i rekao na početku. Ok, ajmo da odigramo sada... Ne znam koji mod, ajmo da odigramo Game Grab i ovdje ću da isprobam Karla. Pošto mislim da je dobar, nisam siguran, pošto nikad ga nisam igrao logično, ovo je prvi put da ga igram. Znači, dalje sam hype-on, dobio sam Taru, onako, od 60 Brawl Boxova, ja u prvom dobijem nju, znači u prvom. Bilo bi fora da sam dobio nju, a Karla ne. Koliko bi to dobro bilo, stvari. Ok, znači on ima ovu sekiru. I kad mu se vrati možete je baci ponovo. Ok, skapirao sam. A u ljudi, nekako čudan. Nije kao drugi Brawler, nekako mnogo je teži, ili se meni čini, nemam pojma. U stvari ja sam nupas, izvlačim da pričamo realno. Da treba došta taktički da se igra s njim za bossom. Ajmo fidget spinner malo. U dobar ulti ljudi. Nekako zanimljiv ulti, moram da bežim. Nije loš ovaj Karl, nije toliko loš, mislio sam da jeste, ali zanimljiv je. To volim, kad je zanimljiv Brawler, to najviše volim. Gdje si Bosch, gdje si Bosch. Ljudi, on je na mene htio da krene. Malo se zeznuo. Važi. Ok, evo ga ovdje Frank. Au. Fidget spinner. Uvijek kad onim ulti imam ja. To je ekstra. Dobro, kad igrate Karla, na primjer ako skupite gemo ovdje na midu, samo dođete s ultom i pobegnete ono. 3 healtha mu ostalo, ne zezve. Sad ću ja da ultam ponovo.
nisam ni toliko loš za prvi put. Šta mi jes, nego se sad kao nešto hvalim. Ljudi, ja sam bolji Karl, ovi nema pojma. Pa da. Ovdje su se ukampali na midu, ne možemo im ništa. Šalja sam se. Ne, moram da bežim sad. Ne. Au. To je to, roknuo sam ga. Da uzmem ja jedan gem i da imam 10, tako da ako ubiju njih mogu ja lagano da, kako se zove, da kerujem tim. Ajmo jedan fidget spinner za kraj. Bum. Bum. Ljudi, ovo je ekstra klip, znači evo i star player sam bio, znači ovo je potpuno neočekivano bilo, tako da neću više da dužim klip, jer dosta dugo traje, naravno ostanite posle outroa zato što ću da pozdravim cijelu bandu, to je cijel klan svakog posebno, sad snijem malo ranije klip, tako da vjerovatno dosta vas nisu ni vidjeli to, ali da, tako da ljudi, hvala na gledanju svim ljudima i čudovištima, ostavite like i subscribe, pozdrav! Ok ljudi, idemo da pozdravimo ceo klub kao što sam i obećao. Znači, pozdrav za Eksa, pozdrav za Grlix, pozdrav za Filipa, pozdrav za Cijemo, pozdrav za Munja Entik, pozdrav za Vojkana, pozdrav za Lato Kosa, pozdrav za Nikolić, pozdrav za Igora, pozdrav za Infinity JT, pozdrav za Bravel, pozdrav za Lakija, pozdrav za Frenka, pozdrav za Marko Voli Angel, Angel, kako god, ne znam kako se čita, ako nekom slučajno pogrešno pročitam nick, sorry. Pozdrav za Harisa, pozdrav za Borisa, pozdrav za Joker JT, pozdrav za Filip MKD, pozdrav za Petronljević 1, mislim da se tako čita, pozdrav za Luksi, pozdrav za Nikolu, pozdrav za Branko Kinga, pozdrav za Stera, pozdrav za Hrčko Šmrčko, uvek to pogrešno pročitam, ali sad sam i sekao, seci. Pozdrav za Filipa, pozdrav za Vucelu, pozdrav za Ognjen XD, pozdrav za Din Jo, mislim da se tako čita, sorry ako nije. Pozdrav za Marko 17, pozdrav za Aca Bravel, pozdrav za Uroš DRMMR, pozdrav za SF4L, pozdrav za Tryhard Ninja, pozdrav za OKC Donja Sveta Fisija, pozdrav za PK Donja Sveta 05, pozdrav za Joks, pozdrav za Domestos, pozdrav za Mikso, pozdrav za Andrej, pozdrav za SOMIGL, pozdrav za Kosta, pozdrav za Strahoje, pozdrav za Mladen Donja Sveta 07, pozdrav za Mateo, pozdrav za Skaku, pozdrav za Ljasu, pozdrav za Monstera, pozdrav za Pomahnitelj, pozdrav za Mr. Aleksa, pozdrav za Amer Kučić, pozdrav za Mati, pozdrav za Aleksandra, pozdrav za Mike, pozdrav za Miloš Brat 123, znači to je moj brat, važi, laži, šta, basam neke rime, a ne znam da rimam, šta pričam ljudi, ne slušajte me, seci, premoti klip, pozdrav za Šomija, pozdrav za Koleta, pozdrav za Ihik, pozdrav za Mat Miloš 09, pozdrav za Edi, pozdrav za Srećko No 1, pozdrav za Kromp, pozdrav za Mimi Poki, pozdrav za Ivić, pozdrav za Wolfa, pozdrav za Pavle Gamer, pozdrav za Ale Hacker, pozdrav za Lucky Pro, pozdrav za 4R14N, pozdrav za Bip Cuki, pozdrav za Saša Milorad 1, pozdrav za Vasa, pozdrav za Admira, pozdrav za Borča Vizelj, pozdrav za Dušan The Pro, pozdrav za Nikola BF2, pozdrav za Mike, pozdrav za Aleksu, pozdrav za Uroš Ačimović, pozdrav za Dimitrije Car, pozdrav za Mudo Perić, pozdrav za Veljko, pozdrav za Inkilj, valjda tako, pozdrav za 50N3, pozdrav za Knidža, pozdrav za Zolu, pozdrav za Sufiksa, pozdrav za Timović 22, pozdrav za Saru, pozdrav za Lazova, pozdrav za Bojke, pozdrav za Tareksa, pozdrav za Peti, pozdrav za Stefan Hashtag Danis, pozdrav za Marko Monster, pozdrav za Svrki 2.0, pozdrav za Universal Sojol i pozdrav za Ukija, inače uđite ako niste, zato što imate još jedno mjesto u klanu, tako da da, to je to što se tiče pozdrava.